Tiše, snima nas usisivač. Ali ne običan, nego onaj robo usisivač. Ne onaj Slobodin iz Čačka. Da, da, a tek televizor što nas snima. I nije smešno, verujte nam kao što zvuči. Uopšte nije smešno. Nekoliko gradova u Sjedinjenim Američkim Državama se suočilo sa serijom hakerskih napada na te robo usisivače, gde su oni, u stvari hakeri, preuzimali kontrolu nad našim usisivačima. I koristili su njihove zvučnike za emitovanje rasnih uvreda, potom i lovili kućne ljubimce. Ja potpuno to ne mogu da zamislim. Međutim, ovo je samo uvod u jednu širu priču. Nakon ovoga, da li je ovo nešto čega su vlasnici usisivača postali svesni i da li smo počeli da razmišljamo o tome ko nas još i sluša i snima? O tome razgovaramo sa Darkom Trifunovićem, stručnjakom za bezbednost, a uživo u naš program putem video linka uključuje se uključenje veći Vladimir Radunović, IT stručnjak. I sad, dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro vama, gospodine Trifunoviću. I sad ja, evo sad, hoćemo odmah, hajde, gospodina Radunovića da uključimo u razgovor. Vladimire, sad govorimo, Maja i ja, o robousisivačima, o televizorima, o svim tim pametnim uređajima. A da li zapravo ovaj uređaj koji ja sada držim, a vi to ne vidite, mobilni telefon... Što nam ubiješ temu u startu? Telefon je najveći snimač svega. Hvala puno na tom uvodu, jer to je ključna poenta koja često istakne. Mi razmišljamo tako o tim nekim uređajima. Dugo puno je bilo priče, televizor nas snima šta radimo u kući. Tačno, i to može da se desi. Ali upravo ovo što držimo u džepu i gde su nam sve tajne, naši kontakti, sve financije, tako da to bi dobar spoiler za početak. Ali to ne znači da treba da zaboravimo i druge uređaje koji takođe to mogu da urade, da. Da, i sad, interesantna ova priča, Majo. Meni je ovo fenomenalno. Sad, Darko, ajde da ovako zamislimo sebe u dnevnom boravku. Kupili smo onaj mali okrugli usisivač, kažem, on će da uradi posao za nas, a on krene da nam saopštava šta sve gleda, to su ljudi prijavljivali. Krene da razgovara sa nama. Neki ljudi su primetili, jedan advokat konkretno, kaže, moj usisivač je počeo da ispušta čudne zvuke poput lošeg radio signala. Znači, hakeri su hakovali celu jednu firmu tih uređaja i počeli su da se igraju sa nama. A to nije ništa čudno, zato što sve što pušta signal i sve što izlazi na otvorenu mrežu, vi niste više sami na toj mreži. I sve što do čega, recimo, imate, što je najgore, nisu usisivači najgori, najgori su sigurnosne kamere. Jer sve maltene sigurnosne kamere se vezuju za određene softvere preko kojih vi pristupate tim kamerama. E sad zamislite nekog hakera koji je ušao u takav sistem i recimo došao do tog nekog nultog, kako ga zove, nultog koda. Znači vi nama kažete, ako mi recimo u kuću ugradimo bezbednosni sistem i kažemo... Ako nije zatvoren, ako nije zatvorenog tipa, to su najskuplji sistemi, znači svi oni koji izlaze na otvoren internet, recimo imate platforme HIC Connect, to zna kolega sigurno. Kako se zove? HIC Connect, da, da. Znači većina tih sistema kod nas su u otvorenom... Znači neko može da nas gleda, što radimo u dnevnoj sobi, što radimo u kuhinji. Znači ako vam provali šifru koju ste vi tamo instalirali, što uopšte nije problem sa današnjom tehnologijom, znači samo je pitanje ko se nameračuje na vas, znači. Sa koliko, što kažu, znanja, veština i ostalim, da kažem, tehničkim sredstvima raspolaže. Prema tome, mi smo kao na dlanu, a posebno ako dodamo tome i nedostatak bezbednosne kulture, o tome smo pričali u vašim emisijima, kako smo se mi odrekli od osnovnih predmeta, od osnovne škole, srednje škole pa nadalje, mi ništa nismo radili da razvijamo tu bezbednosnu kulturu, a samim tim to se preslikava i na društvene mreže gde ste vi potpuno, sve što ode na mrežu, u internet, faktički. Od usisivača, frižidera, televizora, sve što je ušlo u kabel, što ima internet, što ima pristup, da faktički ne možete, da nije ograničen samo na vas. A ne postoji takav uređaj faktički danas, od televizora koji je na kablu, od tog pametnog usisivača koji opet radi preko te neke platforme, koji vi morate prethodno da instalirate u vašem telefonu i vi mislite vi je kontrolišete. Vi mislite vi je, baš to je dobar izraz. Vi mislite vi je kontrolišete. Darko, ja mogu preko mobilnog telefona da kontrolišem i mašinu za pranje veša, gorenjevu, znači nikakva... Mogu da kontrolišem i mašinu za pranje sudova. Danas nama frižider javlja ako je prazan, a televizori nam imaju kamerice kako bismo igrali igrice, da nas prepozna i da napravi naš avatar. A još i gore, ako imate nekog robota, ne ovaj što čisti, nego nekog robota u smislu ozbiljnijih, recimo u Kini sad ne postoje hotelski radnici, nego robot koji ide i čisti. Pa jednog u Maxiju ide i čisti. Tako je, sad zamislite kada mu date neku drugu instrukciju. I to je ta opasnost koja nas vreba, generalno,
generalno će nas vrebati ne samo od toga, nego od preuzimanja, nego od te veštačke inteligencije koja se pominje. Jer mi ne znamo gde je granica toga. Da, ali sad vi ste da ponovo gospodine Radunović uključen, rekli ste nešto zanimljivo i na šta su obratili pažnju i u Minnesota. Kažu, Vladimire, pa kako upravo ovi usisivači, pa mi smo njih platili, nisu to najjeftiniji na tržištu. Negde da, cene ljudi... preko $100. Da, sad kažu oni, negde su cenu tu dovodili, ako je skuplji, znači sigurnije. Tu ima više aspekata, da ne mora uvek skuplje biti sigurnije. Mi smo videli vrhunske čak firme za cyberbezbednost, jedna od onih najjačih, Mandiant i slične, koji su bili mete hakerskih napada i kroz koje su, recimo, hakeri uspevali da dođu čak i do ministarstava američkih i tako dalje. Dakle, to ne mora da znači da je skuplje bolje, ali često jeste. Ono što je, potpuno se slažem s kolegom, da nama svest nedostaje, mislim da je ova priča koju ste vi pokrenuli super i, nažalost, ova inventivnost hakerska, zaista se smejem, kad sam skontao si jurili psa po kući, pokušam zamisliti kako to izgleda, to znači da se igraju, da isprobavaju. To je, nažalost, super način da mi saznamo šta sve može da se uradi. Ali šta nam govorite? Izvinite, samo, kada kažete oni se igraju, isprobavaju, da li vi nama govorite da je to u stvari samo prvi nivo? Da, kao igrica, da. Da. Pa ste vi među hakerima, prvo hakeri su vrlo često uzeti kao negativan termin, nije. Hakeri ima dobrih, hakeri ima loših, ima veliki broj njih koji su motivisani istraživanjem, i to je osnova hakerskog nekog mentaliteta, je igrati se, jel, naći rupu. Jel. E sad, ima ih koji to zloupotrebljavaju na razne načine, neki se igraju, pa i to zloupotreba, neki će da urade ono što mi zovemo ransom, dakle, da vam zaključaju podatke ili uređaje. Evo što je kolega rekao, kad idemo na sledeći nivo, to može biti ozbiljniji robot ili može biti ono samovozeće vozilo ili leteći samovozeći helikopter koji ćemo imati za 15 godina i u koju u jednom momentu je samo zaključen i kaže plati ili si gotov, ukolno si mrtav, jel? Dakle, to dolazi, ali mislim da ono što je jako važno i volio bih možda i da posvetimo na kraju minut dva, da nemamo, da nije poenta biti sad paranoičan. Naravno, zdrava doza paranoje je važna. E, pa mene ste uhvatili upravo sad u paranoji. Moram da vam prekinem ovo izlaganje. Sad zamolit ću našeg kolegu da nam priđe. Gledam sad, Vladimire, laptop. I zapravo znakovi su pored puta. Sada će kolega prići. Naprimjer, moj laptop, a vidite, ne znam, Naxi kamera su trenutno tu. Ali, Vladimire, vi već dobro znate, svaki laptop, nema laptopa koji trenutno nema sada onu opciju da se zatvori kamera. Da se zatvori kamera. Što bi mi uopšte imali tu opciju? Pa čekajte, Darko, ajde da nastavimo ovde. Dakle, mi sada možemo da zatvorimo kamericu, a gledali smo ljude godinama i godinama kako drže one lepljive trake, one neprozirne preko kamere. Dakle, negde nam to nije nam bio komotno. Da, ali smo govorili, pa Bože, šta oni se sada... Pa vi nju možete i hardverski da zatvorite, da isključite, imate deo. Ali šta nam govori proizvođač ovog laptopa koji kaže, ljudi, imate sada opciju, zatvorite da vas ne bi snimali. Da li nam to poručuje? Što ne znači da te ne sluša. Da li nam poručuje? Naravno, i zato i stoji to dugmence, vaš laptop je novije generacije. Ovi stari, znači vi sami to treba da isključite. Faktički imate varijantu da isključite sami na kompjuteru i mikrofon i kameru, naravno i zvučnike, jer sve to što je u vašem računaru, a povezani ste za internet, sa određenim spyverom, kako ga oni zovu, ulaskom u vaš... Ja nisam stručnjak, ja sam bezbednjak, ali sam igrom slučaja morao da uđem u sve to. Da, da, naravno, ali kažem, naše kolege, mi smo na matematičkom fakultetu, znači i naše kolege upravo prave te softvere, znači jedan od softvera je prepoznavanje lica i oblika, drugi softver za bezbednu komunikaciju sa 512-om tom enkripcijom. Pa smo imali za festival nauke, imate i na internetu, vidite na YouTube, telefon srpskog James Bonda. Šta taj telefon treba da ima od zaštite, od ovog, od onog, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, zaista ta bezbednostna kultura fali i ono što izaziva strah, to je ta veštačka inteligencija. Pa sad ne znam koliko još imamo vremena. Imamo vremena, voljela bih da pomenemo onaj čuveni skandal iz 2018. godine. E sad ćeš mi pomoći. Kako se zove Google-ov uređaj koji je pandan Alexi? Ja ga govorim, Vladimir, ja ga budim sa OK Google, let's set timer, OK Google, set timer, OK Google, set alarm for tomorrow. E, ali dobro, znači nama su takvi uređaji sve češći i češći. Evo ga. Ja ne mogu da verujem. On ga je probudio bukvalno. OK, what time?
5 AM. Ne, ali ovo nije bilo namešteno, ne mogu da verujem. Da. Dakle, Vladimire, da se setimo famozne priče, hoćeš li mu reći da ćuti? Ćuti Google. Ne razumem, Majo. Nema tu komandu. nema komandu ćuti. Dakle, Vladimire, 2018. godine Alexa je u porodici u Portlandu snimila razgovor koji se dešavao u kuhinji i poslala taj razgovor jednom od kontakata koji je taj bračni par imao takođe unetim u tu istu Alexu. Je li ovo ne za nas bio samo početak toga da shvatamo šta sve ti uređaji mogu da nam urade? Ma da, ali mislim da je upravo ovo što se desilo sad kod vas u studiju, nije to poseban uređaj. Ne, ali to je telefon. Poenta je da će i veštačka inteligencija, svi ti novi servisi, biti integrisani, a da mi ne znamo u sve naše uređaje. I to je ovo što se dešava i sa usisivačem, i sa kolima, i sa našim telefonom. I to mi ne možemo da izbegnemo. To se dešava i to će desiti. Ono što mi možemo je ili da budemo pećinski ljudi i da sve zatvorimo, ali vraćam se na prilog kojim ste imali malo pre sa osobama sa invaliditetom, koliko njima koristi tehnologija, i takvih slučajeva imate pa i taj usisivač, milion, ili da izgradimo zdravu dozu paranoje i da naučimo šta treba da uradimo da bismo mi bili pametniji od tih, nazovi, pametnih uređaja, koji su u stvari prvo hakabilni, ko što je kolega rekao. Znači, moramo da naučimo da živimo u tom novom dobu. I sada da ta zdrava doza paranoje treba da ima tri osnovne tačke. Koje su to? Da li je zdrava doza paranoje, što će ova kvačica na mom laptopu biti takva da me kamera ne snima? Dobro, Danilo, kod tebe nije, imaš pet kamera oko sebe. Da, dobro, sad u ovom trenutku. Da li je zdrava sad doza paranoje? Upravo to, dakle, mislim da ima dve stvari. Jedna stvar je šta možemo da uradimo, a to jeste i kvačica na kameri, to jeste i password. Koliko god da mi smatramo da se oni mogu razvaliti, oni dalje jesu korisni za nas kao korisnike. Druga je da mi kao korisnici napravimo pritisak na kompanije. Prvo, da kupujemo ne samo šta je jeftinije, novije, svetlucavije, nego i šta je bezbednije. Drugo, kao građani, da kroz različite načine, regulatorne udruženja, biznise, utičemo na promenu celog koncepta pravljanja uređaja da budu bezbedniji. A treće, mislim da je to jednako važno, da u 21. veku prosto ne možete biti control freak. Dakle, mi moramo da shvatimo da postoji rizik koji moramo da prihvatimo i da znamo koji je taj rizik, šta možemo da ponudimo kao deo rizika, a šta nam je strašno važno i moramo da zaštitimo. I sa tim se igramo, to je procena rizika individualno u organizacijama, u državi i tako dalje. E, da li ćemo sada doći do neslaganja? IT stručnjak kaže prihvatite sve doze paranoje, ali ne možemo da budemo pećinski ljudi. Tako je, imamo sad ovdje jednog bezbednjaka, hajde tako ćemo, ovaj žargonski, gospodine Trifunoviću, da li treba to prigrliti sa određenom dozom, kako rekao smo, paranoje? Šta nam je činiti? Kolega je već rekao, mi ne možemo da živimo u pećinsko doba. Mi živimo u doba eksplozije IT-a. Samo je pitanje kako će zakonodavac da se postavi po tome. I da li zakonodavac prepoznaje određene prednje. A pogledajte, imate debatu o veštačkoj inteligenciji. Mi ne znamo još da li postoji veštačka inteligencija ili to mašinsko učenje plus. Znači, mi znamo da impuls mozga može da bude pretvoren u algoritam. Ali onog trenutka kada sama mašina ili super mašine krenu same da dizajniraju softvere i da to koriste i stavljaju pogon, e tog trenutka se postavlja pitanje da li će čovjek biti na meti, pa nas uveravaju neki, pa ne, treba isključiti čovjeka, ali vojna industrija koja je pod nama, jel? Vojna industrija kaže obrnuto. Ubi čoveka, ne jednog, nego hiljade, desetine hiljada, razori zgrade, razori... Ne, ali razumete? To jeste u korenu svega ovoga, zato što mi ovde kada smo samo imali... Samo izvinjam se, kako ćete da zaštitite onda čoveka? Ali to kada hoću imate da vas mnogo pitam, jaču priču od zaštiti čoveka, imate jaču priču ubi, uništi čoveka. To i hoću da i vas tu pitam, se upravo zato što kada, kada nam se kaže da ćemo uskoro letiti avionima kojima neće upravljati piloti, mi smo ovde imali temu i rečeno nam je, posao pilota nije toliko perspektivan za mlade ljude zato što uskoro je, uskoro će doći trenutak kada ćemo biti u avionima koji neće imati pilote, pa već neke mislim vrste prevoznih sredstava. Mislim da će, ne grešite. Pa, grešam da naši gosti koji su nam pa, to greše, rekli. Zato što će, evo reći ću vam ako mi dozvolite, zašto? Zato što će piloti voziti samo najbogatije.
one koji će biti, smatrati da je to, razumete, vi danas imate, kad vam neko nešto kaže, ovo je konfekcija, a ovo je ručni rad. A dobro, taj ručni rad plaćate... Pošto smo konfekcija. Plaćate, pošto smo konfekcija, konfekcija da kažemo, obični, da kažem, da. Obični, neobični ljudi, oni će ići u toj varijanti, pa kad se javi neko, kaže, preuzeli smo let, ispraznite džepove, prebacite ili srušimo avion, ovdje imat ćete drugu priču. Ipak, kažem, još nije to trenutak, mi ne znamo, tačno, nema ograničenja, nema te, ponavljam, bezbednosne kulture, a apsolutno ceo svet, bez obzira na sisteme zaštite. Pa pogledajte šta su Toyota uradili, to zna kolega pre nekoliko godina. Toyota su ubacili softver, znači hakeri u softver, morali su, to su milijarde štete nastale zbog softverske greške u jednom od Toyota, je naravno odgovorna, nisu kao neke druge kompanije, kad su ustanovili, povukli su čitavu seriju. Zato je, ovo nije ništa protiv Toyota, naprotiv. Oni su to otkrili i povukli su čitave serije tih automobila. Pogledajte šta je Izrael, recimo, radio softverski, ubacujući upravo malware taj u nuklearni program. Za 20 godina su ih usporili, jer su im sve faktički, samovali su ih iznutra. To kako su radili, to je sa posebna priča i tako dalje. Prema tome, mi moramo da vratimo neke stvari od osnovne škole. Pa pogledajte naša deca, vidite šta rade. Oni sve še ne igraju parkićima, ne igraju se žmurke, nego šta rade? Oni su pismeniji od nas. Ali šta smo mi uradili da tu istu decu zaštitimo od opasnosti, kako kaže kolega i slažem se, koje vrebaju iz ovog uređaja? Kupili smo im onaj satelit da bi mogli da ih pratimo i u parkić. Pa to je greška. Oni prate nas. Znači, oni to mogu, kažem, klinci odošle, daleko su oni ispred nas. Druga jako bitna stvar, vi kada instalirate bilo koji softver u vašem telefonu i kad kupite nov telefon, zaista koji od vas pročita ono sitnim slovima, samo idete, saglasan sam, saglasan sam, saglasan, i onda kažete, pa čekajte, Google mi snima razgovor. Saglasio si se. Naši gledalci moraju da znaju te prevare koje se odvijaju. Recimo, skinete neki softver i kažu dajte, registrujte se putem broja telefona. I vi kad kliknete na to, dobijete račun uvećan za 1.500 dinara, 2.000 dinara. Jer to su te prevare. A gdje je problem? Glavni problem nisu ti koji rade te prevare. Jer to je deo problema. Problem je tužiloštvo koje ne prepoznaje to i zakonodavac koga bi trebala je upravo to je funkcija službi da prepozna takve pretnje i da to zakonski urede. I da se kada u odelenju za visokotehnološki kriminalitet pojave se ljudi koji vam tako te nude stvari, registruju se, kupio sam softver, da sljedeća stvar bude i tužilaštvo, ili ste platili porez vi za te aplikacije kada skidate našim građanima, zašto ovo radite bez upozorenja itd. Jer vas oni dovode u zabludu da vi se registrujete na besplatan softver, recimo preko Play Store-a, a zapravo ostavljate telefon i na kraju mjeseca vam stigne uvećan račun. Vi nemate pojma... Nije to ni problem, nego sad hoću samo još da vratim gospodina Vladimira u priču. Gospodine Vladimira, trenutno ja mislim samo ona gospođa što prodaje sir na pijaci, nema aplikaciju za skupljanje poena, popuste, skupi to, kupi, dobit ćeš. Izvinjam se, grešite, ima i ona skuplja ono za... Ne, ona skuplja, ali nema za svoj proizvod. Još na pijaci kupujemo bez aplikacije. Nemojte da se iznenadite. Ne bih se iznenadio, ali, ajde da budem, odrasli smo ljudi, ne voli nas ni ta parfimerija, ni taj lanac prodavnice, ni ovaj, ni onaj, baš toliko da nam baš samo putem te aplikacije daje 30% popusta za naš omiljeni proizvod, koji znaju da nam je omiljeni jer smo ga kupovali i plaćali karticom. Da li treba da vodimo računa, da li i putem svih tih aplikacija koje su prisutne svuda na svetu, ljudi također trguju sa našim informacijama? Sad ja razmišljam, jer to zavisi od popusta. Da li smo kliknuli na nešto... Ako je 40. Sad ću da preteram. Dođi, uzmi mi bubreg. Dao sam ti dozvolu. Pa ne, sad preterujem namerno, karikiram. Da, okej. Pa ne, podaci su glavna valuta svetskog poslovanja danas. Dakle, nije ni Bitcoin, ni dolar, nego podaci. I to naši podaci, sad to mogu biti naši privatni podaci kojima se možemo identifikovati, to su najproblematičniji, koje zaista treba opasno štititi. Mogu biti oni koji su više statistički, pa recimo tim marketima znači da znaju koliko su prodali ovih proizvoda, koliko su ovih proizvoda prodali itd. A imamo i mi neke benefite. Ajde da se ne lažemo, vrlo često nam odgovara da je budemo obavešteni o popustima. Čuli ste Maju? Baš za proizvode. Čuli ste Maju? Upravo to. Da se ne lažemo. A nekada nam odgovore da dobijemo dobre reklame na društvenim mrežama. Neću da dobijem ono što ne kupujem, hoću da dobijem ono što mi treba. Ima i toga. Dakle, samo je opet treba biti jako pažljiv šta su privatni podaci i da sve bude zaista u skladu sa zakonom, ovo što je kolega rekao, da
poštujemo zakon i da negde opet vaspitamo decu, možda da vratimo taj neki sistem vrednosti i na konto bezbednosti ponašanja prema drugima, ali i zaštite svojih prava i svoje okoline da to bude osnova. Znači, obrazovanje treba da bude osnova koju uvek, a tu, nažalost, mnogo fula. A da li može tu zakon, sad pomenuo je gospodine Trifunović, koliko ti zakoni, koliko juče treba da se prilagode novom svetu u kome živimo? Pa ne postoji, ja sad smem da potpišem... Zakoni... Izreći. Nisu zakoni problem. Naši zakoni nisu loši. Evo, ja gledam u oblasti cyberbezbednosti. Mi pratimo i ovu NIS-2 direktivu čak sa novim predlogom zakona i tako. Dakle, mi zakone imamo dobre, bar u ovim oblastima, ali kao i svemu drugom ne primenjujemo. I to je najveći problem. Evo, sad imate super komunu ljudi koji se bavi cyberbezbednošću. Naredne nedelje je nacionalna konferencija. Izuzet, možete ispratiti, izuzetne diskusije, izuzet bit će u veštačkoj inteligenciji i tako, to nacionalni CERT organizuje, ali prosto implementacija nekako na tom strateškom nivou, koliko imamo resursa za to, koliko ima policija resursa, koliko ima ministarstva i inspektor resursa, koliko se konsultuje i uključuje drugi sektori, tu fulamo. E, to je ključ, a da ne kažem obrazovanje, to je, tu smo tek jako, jako nisko. A fulamo li? Ako nemamo poverenja, naprimjer, evo sada je meni ovo maskovo vozilo u fokusu. Kažu, Mask će 2026. što je tu iza ćoška, jeli, izbaciti vozilo koje neće imati ni volan, ni papučicu za gas, ni kvačilo, ni kočnicu. Znači, ja treba da imam dovoljno poverenja da sednem u takvo jedno vozilo, šta, verovatno otkucam samo adresu i da me nešto bez moje kontrole preveze negde. I sad odmah da vam kažem, ja ne bih sela u to. Je li ovo pitanje nedostatka poverenja ili je to neka, evo, moja lična paranoja? Ili ćemo Maji premotavati ovaj snimak za 5 godina? Za 2026. da. Ne, moje pitanje je sedati u avion, sedati u autobus, iako je to tamo čovek, ali ko zna, možda je čovek se nije naspavao, svađao se sa ženom i popio i ko zna šta. Mislim, pitanje je poverenja i mi kao ljudi ne možemo bez poverenja. Ja u taksi dron ne idem. Ja sam se vozio. Vi ste se vozili? U Šanghaj. Pa, interesantno. Da, pa da, su živi. Ne, ali dobro, vidim da ste živi. Ili je hologram, sačekajte. Da li će da prođe ruke? Pa, na dron taksi koji funkcioniše, vi uđete, otucate adresu u Šanghaju, to već postoji. Dobro, priznajte da, gospodine Trifunoviću, da vi odajete taj utisak, nije me strah, za sve, na sve sam spreman. Jel bilo strah? Nije bio strah. Ne, zato što to već ruta koja je već data. Koliko ljudi staje u taj taksi dron? A ste vi bili sami ili još jednom? Ja sam bio sa još jednim kolegom iz Kine. I zaista vas u jednom trenutku nije bilo... Pa ne, baš čak i prijatno, realno. Izbjegnete, zamislite sve one gužve i tako dalje. To su već unapred rute, ali opet kažem... Dobro, rute, ali nekom hakuje rutu i kaže odvezi Darka... Niko se nije setio, to je tek sad... Evo, vratio bi se na jednu jako bitnu stvar. Pazite, imaćete, kolega rekao, ja nisam ni znao, imaćete kongres sajber bezbednosti. Ja ne znam kako ti ljudi to mogu da prave. Zašto? Prvo, za sajber bezbednost je bezbednost. Većina njih ljudi, ja sam imam prilike da razgovaram sa našim najbolji IT stručnicima, oni smatraju da je sajber bezbednost, da je to kad neko tebi hakuje, da ti uz hakovanje vratiš, da napraviš neki firewall. Većina tih ljudi uopšte, evo, kolega je ovdje pomenuo zakon o sajber bezbednosti i taj zakon o tome. Većina ljudi koji u tome učestvuju ne zna šta je bezbednost. A onda kako se bavite sajber bezbednošću? Jer to je kompleksna stvar koja podrazumeva i zakonska rješenja i da vi razumete kako izgledaju ti DDoS napadi, da znate analitiku sajber bezbednosti koju niko i ne spominje, kako da vam kažem, da prepoznajete mnoge stvari. Kod nas je to zapalo da čak vi nemate ni licencirane ljude da neko ko se bavi tim prođe neku obuku. Nego on je dobar informatičar, on zna da zaštiti, ne znam ovo, pa šta dođe ovaj drugi, pa mu... Ja sam to i pitao naše kolege koji se bave time, dobro, kako vi odgovarate po zakonu, pošto ste IT stručnjaci, reko 100% sve znate. Koja su to krivična dela na internetu? Kad oni stali, hoću da mi objasnite šta je sajber terorizam, sajber kud, taj ili rušenje države, sajber kriminal, sajber ovo, sajber ono. Pa kaže, ne, mi smo stručnjaci za sajber bezbednost. Pa reko, čekajte, polako. To je 1/3. Znači, vi bi dobili jedva 6 na ispitu. Reko, ajmo dok krenemo priču. Kome prijavljujete po zakonu, kad se desi sajber napad, kakva je procedura, kome to prijavljujete? Oni stali gledaju. E, to je ključ. Znači, kod nas se bave nekim stvarima ljudi, kao kad se kaže ekonomska špionaža, došao neki ekonomista i pričao o ekonomskoj špionaži. Ekonomska špionaža, vojna špionaža je špionaža.
To je bezbednost. Samo treba da imate, se usmerite šta tačno tražite. I to je ta jedna trećina usmerenja. Ali kako ćete vi, ako niste bezbednjak, da se bavite špionažom? Ili kako će neko da vas obuči u sajber bezbednosti? Zato što oni čak brkaju ta dva termina ključna, sajber sigurnost i sajber bezbednost. Čak kad bi pitali to, u redu gospodo, kažete da ste stručnjaci za to. Ajmo da krenemo od početka. Šta je jedno, šta je drugo? I onda pazite, ti ljudi onda prenose nekome neka druga znanja, a izgube ono što je osnov. I zato dolazimo stalno, idemo iz tunela u tunel. I zato i nemamo rješenja. I ako mi dozvolite... Ne, imamo još vremena, hoćemo sad okrenemo priču gospodinu Radunoviću. Gospodine Radunoviću, slušali ste ovaj pažljivo šta kaže... To se ne odnosi na kolegu, naravno. Ne, da se ne odnosi na kolegu Trifunovića. Pričam generalno. Radunovića, izvinjam, Trifunoviću, znam da nije na račun Radunovića. Ali šta kažete, evo sad kada uzmemo i ovo u obzir što nam je Darko rekao? Ne, on je potpuno u pravu, dakle ono što je jako važno shvatiti je ta multidisciplinarnost ove teme i uopšte upravljanje internetom digitalnih politika. Imati i inženjere, i ekonomiste, i ljudi iz međunarodnih odnosa i prava i tako dalje, što generalno manjka ne samo kod nas, nego svugde ta multidisciplinarnost. Ali evo da utešim kolegu i vas, ta zajednica i ti ljudi koji će biti na konferenciji, zajednica koja se bavi ovim, je izuzetno multidisciplinarna, izuzetno bogata. Tako da i kolegu pozivam da nam se pridruži, ja mislim da će biti zaista zanimljivo sa mnogo aspekata. Jedan deo koji će recimo biti je upravo promocija međunarodnog takmičenja za studente koje se održava u Ženevi, koja ima simulaciju međunarodnog cyber incidenta koji za razumevanje kako je došlo do njega, ali pre svega zahteva razumevanje odnose Rusije, Evrope, Amerike, regulativu u Evropskoj uniji, šta smete da radite, koje su institucije, dakle jedan vrlo širok okvir i mi spremamo klince sa različitih fakulteta u Srbiji da se tamo takmiče. Imali smo prošle i pretprošle godine po dva tima, potpuno mešani, čak i sa politikom. To je jako... To je sjajno, nego samo mi stalno pravimo grešku, Vladimir, stalno pravimo grešku, znači govorimo klinci, mladi i čini mi se na primjer da penzioneri koji nas gledaju, kažu, pa po mene se ovo ne tiče, iako isto... Ma gde, oni sad gledaju svoj usisivač sa zemljom. A imaju taj mobilni telefon zbog Vibera, WhatsAppa. Oni imaju samo dočačak, već, oni kupuju ono. Ali imaju telefon da bi vidjeli unuke koji žive, ne znam, u Beogradu, Nemačkoj, Austriji. Da li pravimo stalno grešku što ove teme, ne, kažemo, treba klince edukovati, treba nas edukovati, ali što ih ne približimo i starijem delu naših sugrađana, koji također imaju te i penzionerske aplikacije. Pa znate li, na primjer, da saobraćaj na sajtovima preko 25, između 25 i 30%, ali oko 20 sigurno ide direktno preko onih Google preporuka kada svajpujete telefon u desno. Ali većina naših starijih sugrađana nema aplikacije, svajpuje i algoritam mu da, evo za šta je dobra alufolija, vreme je, ne znam, maslačka, kako pripremiti zimnicu, na taj način se informišu. Da li pravimo grešku što se ne obraćamo i njima? Ovo što je kolega pominjao i mislim što smo pričali je važno za pravljanje novih politika i novog sistema i nacionalnog pristupa imati mlade ljude koji su multidisciplinarni. A ovo što se tiče korisnika, apsolutno je važno i nekako i penzioneri pogotovo vrlo često kažu, ma šta, ko će mene, šta sad mene ima, šta će meni da se da, ja nemam ništa tamo na tom internetu. Međutim, treba shvatiti da prvo imaju, evo ovo je primer, ovaj usisivač je da svako može biti žrtva, ako ništa da im jure psa po kući, a vrlo često i da im upadnu bankovni račun na kraju krajeva. Međutim, još jedna važna poruka možda i za gledaoce je, mi nismo samo žrtva u sajber napadima, mi smo vrlo često zapravo oruđe. Tako što se u naš sistem upadne, upadne se dalje u sisteme naših kontakata, prijatelja, poslovnih partnera, dakle mi smo vrlo često i oruđe. I tu imamo i tu etičku, ako ne pravnu, odgovornost da zaštitimo sebe da bi zaštitili drugi, kao za COVID. Tako da je to neka poruka i za penzionera i za ostale, ima zašto da se zaštitite. Biće ovo tema, hvala vam najlepše, ali imamo jednu poruku. E, imamo jednu poruku, rekli ste, volili biste da pohvalite nešto što je dobro. Ja sam sinoć se vraćao sa BN televizije u sred noći
imao sam problem sa kolima i kolege iz granične policije, to je Rača, Sremska Rača, bili su jako ljubazni i naravno saobraćena policija, policita i policijska uprava za grad Sremsku Mitrovicu. Znači, izrazito jedan neverovatan profesionalan odnos i pomoć koja je bila i ovog puta želim da se zahvalim i upravi granične policije, ali i saobraćajcima iz Sremske Mitrovice. Evo, hvala još jednom za pomoć sinoć, ja verujem da i svakom drugom građaninu izlaze, jer vrlo često mi kritikujemo te ljude, to jeste njihov posao, ali doza ljubaznosti, doza odnosa prema svemu je zaista bila u sred noći. Hvala njima, hvala njima, jer da je bilo drugačije, pevali bismo mi... Ne bi bio ove danas... Ne, pevali bismo mi onu plači mala, plači, ostao sam na Rači. Tako da, hvala vam, najlepše hvala i gospodinu Vladimiru.